1. januara ove godine pokrenuta je inicijativa UN75, najveća, najinkluzivnija diskusija o ulozi svetske saradnje u stvaranju bolje budućnosti za sve. U sklopu inicijative UN će tokom cele godine na različite načine voditi dijaloge širom sveta, a to znači da je pokrenuta do sada najveća diskusija o budućnosti svih nas. Na koji način i šta je zapravo inicijativa UN75, to ćemo saznati ovoga jutra od moje gošće Françoise Jacob, ona je stalna predstavnica Ujedinjenih nacija za Srbiju. Dobro jutro, good morning. Dobro jutro, good morning. Počela je najveća diskusija o budućnosti sveta, tako da je nazovemo inicijativa UN75. Šta je cilj? Thank you very much, first of all, hvala vam na početku što ste me pozvali jutros. Ujedinjene nacije obeležavaju 75. godišnicu. Prošlo je 75 godina od kad su Ujedinjene nacije stvorene nakon kraja Drugog svjetskog rata u cilju promovisanja mira širom sveta i svetske saradnje. Dakle, 2020. godina će biti važna godina za svet iz više aspekata. Biće važna i za Ujedinjene nacije. Moramo da rešimo velike svetske probleme kao što su klimatske promene, ali i novi oblici nasilja i sukova, nejednakosti, pozitivan i negativan uticaj digitalnih tehnologija, kao i promene u stanovništvu. To su problemi koje je generalni sekretar Ujedinjenih nacija želi da, na koje želi da privuče pažnju javnosti. Zato je rešio da pokrene ove svetske konsultacije koje su već počele. One će se odigrati u narednih 7 meseci. Kako će to izgledati? Kako će izgledati ti dijalozi, te ankete, te inicijative? Obuhvatit će i 50 zemalja, je li tako? I bit će neke takozvane jednominutne ankete koje će da se radi. Tako je. Zapravo, sve zemlje mogu da učestvuju u ovoj diskusiji, ali postojeće fokus na 50 zemalja i Srbija je jedna od njih. Dakle, od svakog želimo i pozivamo svakog da učestvuje, postojeće online ankete i mislim da ćemo o njima pričati ovde. Postojeće online anketa koja traje 1 minut, svako može da je popuni, ali želimo da organizujemo dijaloge ovde na centralnom nivou, već i u različitim srpskim regionima. Želimo da vodimo ove otvorene konsultacije u školama, na univerzitetima, sa parlamentom, sa zajednicama, lokalnim vlastima. Dakle, želimo diskusije na različitim nivoima. Dakle, ideja je da razumemo šta ljudi očekuju i šta žele od budućnosti. Kakvu budućnost želimo? Gde se nalazimo? Da li možemo da postignemo takvu budućnost i kako da premostimo jaz između onoga ka čemu se krećemo i gde želimo da budemo? Dakle, u pitanju su konsultacije na više nivoa. Sada jeste rekli, dakle, moramo svi zajedno nekako da premostimo sve to što nas muči i te nejednakosti koje postoje. Konkretno, šta ćete sa svim ovim, da kažemo, informacijama koje dobijete u narednih nekoliko meseci? Šta konkretno možemo da promenimo da bi zaista budućnost sveta bila bolja? Svi nalazi će se prikupiti i analizirati i postojeće prezentacije, odnosno predstavljanje na narednoj generalnoj skupštini u septembru 2020. godine. To će biti vrhunac, to jest kraj ovih konsultacija u smislu prikupljanja i predstavljanja podataka i rešenja. Od tog trenutka ćemo osmisliti akcioni plan opet na različitim nivoima, kako bismo doprinuli onome što smo uradili sa agendom o održivom razvoju do 2030. godine. Ideje je da održimo konsultacije, a zatim da te nalaze primenimo. Pomenuli ste agendu 2030. godine i 17 ciljeva održivog razvoja. Koliki pomak zaista jeste napravljen u ostvarivanju ciljeva održivog razvoja?
Yes, sure. So naravno. Maybe I should say very briefly. Možda bi trebalo kratko da se osvrnem na to da je agenda o državnom razvoju do 2030. globalna posvećenost država članica Ujedinjenih nacija da iskorene siromaštvo do 2030. godine, da promovišu održivi razvoj i spasu planetu. To je veoma važna agenda. Nisu to samo težnje, dakle, agendu su usvojile sve države članice Ujedinjenih nacija, uključujući Srbiju, što znači da je 17, da se 17 ciljeva je obuhvaćeno nacionalnim politikama, što je izuzetno važno, jer nekad pričamo o svetskoj agendi i mislimo da se to ne odnosi na naše živote, živote pojedinaca, ali 17, ovih 17 ciljeva se dotiču svakog aspekta našeg života, tiču se obrazovanja, zdravlja, klimatskih promjena, održivih gradova, zapošljenja, održivoj potrošnje, dakle, dotiču se svega. Dakle, na svetskom nivou je postignut napredak u velikoj meri. Vidjet ćete da su stope siromaštva opale. Pristup obrazovanju je poboljšan. Ali, kad je reč o podacima koje imamo širom sveta, nismo u skladu sa onim što smo zacrtali, što znači da moramo da zajedno preduzmemo aktivnosti da postignemo sve te ciljeve, da se uverimo da ćemo ispuniti obećanja koje smo dali u agendi održivog razvoja do 2030. godine. Srbija je bila od početka posvećena postizanju ovih ciljeva. Zanimljivo je da je bilo konsultacija 2013. godine u Srbiji. 28.000 ljudi je doprinulo tim konsultacijama. Fokusirali smo se na zapošljavanje i ljudska prava. Srbija je doprinala formulaciji ovih ciljeva i ima koordinacioni mehanizam u okviru vlade i integrisala je neke od ovih ciljeva u svoje nacionalne politike i sada prati napredak u ispunjenju ovih ciljeva. Dakle, ovo je složen mehanizam, ali postoji napredak, ali ipak nas čeka još posla. Nešto od onoga što treba da obavimo u narednim godinama jeste da vidimo kako se ovi ciljevi integrišu u radu opština, zato što tu ljudi žive, nije to samo ovde gde je centralna vlada. Sada Ujedinjene nacije i vlada sarađuju sa opštinskim savetima kako bismo vidjeli ili šta na lokalnom nivou treba uraditi. Sve to što ste naveli, ne možemo da zaboravimo i klimatske promene koje jesu važne. O tim klimatskim promenama danas će se govoriti i u Davosu, dakle, 50. po redu koji se održava. Na koji način se to odnosi konkretno na Srbiju? Dobro pitanje. Klimatske promene se dešavaju svuda i to u različitim oblicima. U Srbiji je najvidljiviji oblik klimatskih promena u proteklih godina povećan broj suša i poplava. To utiče na ljude, na produktivnost ljudi, povećava rizik za ono gde su ljudi uključeni, dakle za njihove ekonomske aktivnosti. Klimatske promjene utiču i na ono što smo videli u prethodnih nekoliko nedelja u Beogradu, kad je reč o zagađenju vazduha. Dakle, to je nešto što moramo, čime moramo da se pozabavimo. Već postoji mnogo rešenja, tehničkih rešenja, i u velikoj meri postoje finansijska sredstva da podrže ta rešenja, samo moramo pametno da delamo ovde. U Srbiji već imamo obnovljive izvore energije, to je jedan aspekt, moramo da se bavimo i mobilnošću kako bismo smanjili emisije štetnih gasova. Moramo da se pozabavimo time kako grejemo
domove. To je isto jedna osetljiva i važna tema, ali postoje načini da se pozabavimo ovim problemom i to je nešto od onoga što će Ujedinjene nacije, na čemu će Ujedinjene nacije sređivati sa vladom. Dakle, to je aspekt zelenog rasta, odnosno održivog rasta, gde i dalje pričamo o poslovima, ali i o čuvanju prirodnih izvora, ali i o novim tehnologijama koje će pomoći da se poboljšaju životni uslovi ovde i na drugim mestima. Sve stavove koje prikupite narednih meseci, generalni sekretar će predstaviti 21. septembra 2020. godine, kada jeste 75 godine, jel tako, od organizacije, odnosno godišnjice organizacije. Šta vi očekujete? Dakle, kakva je budućnost sveta i zaista šta konkretno možemo da promenimo u kom periodu? Kao prvo treba da kažem da sam ja optimista. Lako je, naročito na početku ove godine, kada smo počeli malo neobično, lako je postati ciničan ili negativan. Ja zaista verujem u moć ljudi, vas, mene i bilo koga ko nas sluša da učini dobra dela. Kao što sam već rekla, postoje mnoga rešenja koja su već primenjena. Svrha konsultacija koje započinjemo danas jeste da nastavimo da identifikujemo ta rešenja. Šta vi možete da uradite kao pojedinac? To je izuzetno važno. Šta vaša vlada može da uradi? To je takođe važno, ali nekad imamo tendenciju da se previše fokusiramo na institucije i zaboravljamo da kao pojedinci možemo da promenimo svet. Kako želite da gledate na način na koji trošite, kako želite da živite u svom gradu. Mislim da kao građani sveta imamo odgovornost da delamo, da zahtevamo, ali da se uverimo da i mi doprinesemo svojim radom. To je poruka koju mogu da poručim. I osim toga, verujemo ono što možemo da stvorimo sa mladim ljudima. Mladi ljudi drugačije gledaju na svet, imaju nove ideje, žele da idu napred, nemaju neki pozadinski teret, a Srbija je izuzetna živopisna kad je reč o mladima i njih želimo da uključimo. Hvala vam. Thank you very much. Hvala.